I opet ovde na francuskoj strani jedno selo iz 13. veka, izuzetno turistička atrakcija. Više o ovom programu i o samom CERN-u možete da nađete na ovim ovde sajtovima ili na ovom Facebook stranicama. Recimo, ovo je interesantna, ovaj sajt ovde je interesantna ova adresa. To je radio kolega fizičar, ali je imao profesionalni fotoaparat i fotografije su mu izvan